Život sladak, ipak malo čudan, čaroban, pun iznenađenja, sjajan. Drago, kamenje! Život zabavan, zajedno smo uvek sladak. Život kakav hoćemo, totom se poslužimo. Čaroban bez otme, zabavan sladak ponija. U svaki priča ukusnije, drugarstvo toga sjajno je. Čaroban bez otme, zabavan sladak ponija. Život ponija. Big Hoof stiže. Hvala što mogu da probam novi program na tvom tabletu, Fluttershy. Tvoji podaci sa oblaka će stići svakog časa. Sigurnost oblaka je tako mekana. U redu, instalacija gotova. Sjajno, uz ovo dobit ću značku za nalaženje retke životinje za trenoka. Kakvu životinju tražiš? Najsporijeg geparda na svetu? Wow! Kengurove sorbe? O, oni su ništa u poređenju sa onim koga ja tražim. Big Hoof. Sad paničim. Nebesa, ne! Čula sam par priča o Big Hoofu. Priče kažu da je to ogromno teritorijalno stvorenje sa velikim rogovima. Ako te uhvati, onda će i tebe pretvoriti u Big Hoofa. Potražit ću ga naš Drebepediji i prema web sajtu Strašni ravioli, sve što je Applejack rekla je tačno. Ali piše i da on ima sjajan pevački glas. O, stvarno? Ovo je jedini poznati snimak. Slušajte. Tako veličanstveno. Veličanstveno jeste, dok te ne uhvati, ne ostavljajući ništa sem svojih ogromnih zlatnih tragova. Da li si sigurna u to, Fluttershy? Možda on ne želi da ga nađeš. Šta je najgore što može da se desi? Da nas otme i zatoči u šumi i natere da slušamo njegovu samotnu pesmu zauvek? To je kao nova muzika za lift! Meni zvuči kao pustolovina. Ne mogu da verujem da radimo ovo. Nije kao da će neko biti povređen. I gledaj koliko je Fluttershy srećna. Širom svi otvorite oči. Vidim je! Ona oduzima dah! O, čekaj, to sam ja. Pa, ostajem pri svom mišljenju. Vidi li neko nešto? Ha? Vidiš? Nema razloga za strah, Applejack. To ne znači da ne treba da pazimo. Hej, da li ste videle kuda su Fluttershy i Pinkie Pie otišle? Da, otišle su onim putem. O ne, oteo ih je Big Hoof! Hajde da ne trčimo pred rudu. Postoji savršeno logično objašnjenje za... otiske kopita. Možda su se samo izgubile. Da vidimo kuda tragovi vode. Šta ako su otete i zarobljene u šumi? Zauvek! Dragi, da li mi se čini? Ili su sve životinje nestale? Mislim da bi možda trebalo da pozovemo stručnjake. Šta ako ne uspemo da ih nađemo? Samo moramo da ostanemo pribrane. Ne idi! Ali moram! Ako se ne vratim, ispričajte svetu moju priču. Još je gore nego što sam mislila. O, Fluttershy! Mislila smo da si Big Hoof. Izvinite, samo sam pomagala Pinkie Pie da se oslobodi iz ovog stabla. A kako je Pinkie Pie uopšte završila u stablu? Ne želim da pričam o tome. Bio je balon i štap. Sve se desilo tako brzo. Izvinite što smo vas uplašile. Bez brige, samo nam je drago što ste bezbedne. Dakle, Big Hoof vas nije oteo? Ne.
Danas neću dobiti značku za retke životinje. Možda sledeći put. U redu je. I dalje možemo da se šetamo i da se slikamo. Uloge tumačili Jelena Jovičić, Aleksandra Širkić, Marijana Aranđelović, Snežana Jeremić-Nešković i Marko Marković. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Slobodanka Ivanović. Songovi Dragana Micković. Za Minimax produkcija Studio.